Yo soy Alex y canaba Dexalex, danas, čuvam, pokazati četiri stvari koje mrzim kod letnjeg razpusta. Prva stvar koju mrzim kod letnjeg razpusta, umireš od vrućine. Koja vrućina. Evo, daj vodu. I dalje je vrućina. Ne vredi. Druga stvar koju mrzim kod letnjeg razpusta, umireš? Jo, što mi je dosadno. Daj spinner. Treća stvar koju mrzim, svi su uvek zauzeti. Koga ću zvati? Petra. E, Petre, hoćeš li napolje? Ajde bre, pusti bre i lol, pusti bre lol, ajde napolje bre. Dobro. Kad? 1. septembra, okej. Okay. Ovo je četvrta i posljednja stvar, brzo prođe. I to bi bilo to za ovaj klip. Ako si dobro, znosite like, share, komentar i subscribe. Izvinite što nije bilo nešto bolje za četvrtu stvar koju mrzim, ali nisam našao šta drugo. Poz.